Svaka čast, Tracy, pun kapacitet, evo gledajte. Da, oni su rekli da je saobraćaj zatvoren prema tome. Nema ljutnja. Gledajte ovo što je lepo. Nisam znao na vreme da pobegnem iz grada nego u šumu. Hoće li šefe? Pozdrav! Naravno. Ti si se ispraznio ili čekaš? Čekaš? Dobro, ovo je dobro malo. Evo je. Ovakav ugao nema. Uvek treba znati informaciju zbog čega živite. Kako VF je rekao, na informacije je moć. Ovo je dobar trening. Gledajte ga Pirot. Pirot je grad, je ti kuća stara. Što peva moj drug Manda. Stari Piroćanac. Ne naučili na pamet svi majstori. Bravo šefe! Dobar dan! Muka li vam je za mene? Dobar dan! I mene ide počno, a? Muka li vam je za mene? Kako ste pitali kad ćemo na kada? Gde, davo? Gde si? Baš se pitate gde sam. Evo me. Ide dom, koji je to sloj? Drugi. Ima i treći? Ako, po potrebu. Dobro je. Koliko je temperatura tu? 160, 160. Da probam? Majstore! Pozdrav! Evo, to je to. Sve dobri ljudi. Ovde rade dobri ljudi. Evo ga. Evo ga ide. Evo ga se stoji.